Na ovogodišnjim izborima primećujemo dakle, da je na svakom biračkom mestu broj birača oko 1000, tako da na osnovu broja birača u Novoj Pazovi, a to je 14.664, tu postoji i 14 biračkih mesta. Mi se nalazimo na biračkom mestu broj 19 i od predsjednika biračkog mesta u stvari čućemo kako je proteklo glasanje do sada. Glasanje je proteklo u redu, počeli smo na vreme, jutro su 7 sati, izlaznost je za sada tu negde oko 50%. Mi imali smo 14 ljudi koje smo posetili kod kuće da glasaju, koji su nepokretni, bolesni, stariji. Uglavnom nikakvih problema nismo imali, nikakvih, čak ni sitnije. Bilo je nekoliko, jedan ili dva birača koji su glasali samo za opštinu, nisu hteli da glasaju za Republiku i za pokrajinu. To je njihovo biračko pravo, tako da je sve proteklo u redu, zadovoljstvu. Malo vreme ovo ne valja, žagušljivo je u ovoj prostoriji što da radimo, moramo malo da se mučimo i da trpimo i to. Da li ste imali neke posmatrače? Jeste, bilo je iz opštinske izborne komisije, ali nikog drugog. Danas i posle večera su bili od troje baš iz opštinske izborne komisije, sad su pred kraj došli da vide. Tako da smo mi to zajedno ovako obavili ovde, u zadovoljstvo što kažu. Dakle, bio je to Milan Pijevac, predsednik biračkog mesta broj 19 u Novoj Pazovi, a mi ćemo u nastavku da čujemo i vidimo u stvari šta kažu Novopazovčani i šta očekuju od ovih izbora. Nadamo se da će biti sve kako treba. Ja mislim samo bolje. Biće dobro, samo da radimo.